žrtava rata koje imaju probleme sa ostvarivanjem zdravstvene zaštite. Posle prošlonedeljne presude u Hagu, utisak je da je javnost više okrenuta počiniocima nego žrtva. Laki, Laki, noga, idemo. Idemo, bravo, lepo Markovića, noga. Šta je sada? Šta je sada? Nisam ti rekao ništa, ajde, noga. Bravo, lepo Markovića, ti? Bravo, Miko. Laki, noga, ajde, bravo, lepo Markovića. Evo, noga. Bravo, lepo Markovića. Bravo, lepo Markovića. Bravo. Laki, noga. Noga. Bravo. Ti si jedna pametnica. Evo. Idemo. Noga. Bravo. Bravo, lepo Markovića. Bravo, Miko. Laki, ajde mesto. Ajde mesto. Mesto. Bravo, lepi moj. Izvoli. Opa. Čekaj. Lepo. Laki, dođi. Bravo, lepo moj. Šta mi radi furanje jedan? Laki. Laki. Sedi. Šta je sad? Ne tam! Gdje se popeo, bre? Ne sve tu. Evo ti. Ajde. Gdje si bio? Opa. Gdje si bio? Ajde, sedi. Daj šapu. Bravo. Daj šapu. Bravo, Miko. Si ti meni pametan, Si ti moja kuca. Si ti jedna pametnica. Laki, ajde mesto. Bravo. Ti me voliš, a? Jej, šta je sada? Nemoj da me grizeš, samo bi se tuko. Jej, samo bi se tuko. E sad za toliko, ukratko, to je bilo od nas. Ovo je... Ne da mi da pričam, samo... Aj malo Vilicu. Aj malo Vilicu. A? Ajde malo Vilicu. E sada šta možemo da kažemo? Ovo je moj srpsko-odbrambeni pas Vučina Laki. Sada mu je 6,5 meseci. Inače, moja porodica i ja jako ga volimo. I toliko ga volim da bi mu srce dao. Sa 5,5 meseci počeo je da ujeda. A već sada kapi i ne sme niko da priđe. Zato što jednostavno poludi. Inače bi život dao za mene. I za moje ukućene. Ovo malo sad što grize, to se on tako igra. To se tako igra zato što ima najsvežije učije krvi. Inače, sama legenda o Dušanovom mastifu dosta je spominjana i evo povraćena je. Ali ja sad da vas ne bi zamarao, neću o tome pričati. Do sljedećeg viđenja, pozdrav svima.